Govorite, a svega su muzikala, gitana, teropeci, nebo mirnata karnevalska veselba. Se plašev da nego zabranat karnevalot. Na toj način bi pokažale deka se isplašila od ono što dragi od Marcelin go predočil vo svojot vesnik. Turska vojena muzika i polna mesečina. Prekrasen povik za poslednata noć. Minatata noć sonuvav deka sme veće mrtvi. I deka našite prijatelji ne znaat kade da ne zakopaat. Na grobišta ne možat, videjki Hristos ne giprima samoubicite. I kada ne pogreba? Nikade. Dinamitot ne izgorel, a vetrot ja razvajal pepelta. Edinstvenata koristo toj sone za glavijeto na baladata, što nečesta sam da ja napišem. Pogrebani vo vetrot. Smrta da je sonuvaš, znači smrta može da te odmine. Ti, Pavle, će pukneš ako nekasneš nekoga. Sve koje si ima svoj tabijet, Ilija. 7,5. Pogrebani vo vetrot. Ušte malku vremeni ostanam. Predlagam da ispijeme po jedna čaška za razdelba. Sve prima. Pingov i ja samo će ga držime čaški te vrace. A ne, večeru i jatski pijem. Po jedna čaška za razdelba. Sentimentalen predlog, no sepak godi. Nije ne bara me slava. Dosta je ako jedan den ljudje to ne razberat. I na mesto spomenik, neka tamo kade što će zagine me, nije ostavate jedan cvet. Jedan cvet? Jedan cvet s oboja na srce. Zbogom, drugari. Poslednjava čaša da ne ja pijeme za našata smrt. Za ne. Za Makedonije. Majčice, sakav me samo jedno. Da bide me tvoji dobri sinovi. Ako ne uspeav me, prosti. Ke dojdat jedan den, podobri od nas. Sega treba da odime na svojite mesta. Srećen sum što imav takvi drugari. Bogum Kosta. Bi sakal da ostanam sa tebe nokijske. Ne može me da go menuva me planot. Znam. Im gi otvorev kafezite na mojte slavečenje. Utre veke nema koje da gi hrani. Ne možemo. Eve ke te baknam. Ajde. Ne možemo, moram da odam. Ostavi gi grižite i dojdi so me. Nije sme mladi, treba da se veselime, da živeme. Na vistina ne možemo. Tukaš de mi god svetom, da ne me zaboraviš. Da ne zaboravi ti kade odime. Nešto mnogo te razveseli evropski ov karneval. Gledaj da ne go zagubiš kufera što ti go dadoh. Pojde, majstore. Monsieur Kirchhoff, suivez-nous de près, sinon nous pourrions nous perdre dans cette foule. Ne vous inquiétez pas, monsieur. Merci. Pardon, une seconde seulement. Mais je vous en prie. C'est Chebidevorek.
Za polovina čas grada ta će biti prazna. Sobarica ta Josefina i Gotvačor će odat na zabava vo francuska ta kolonija. Dobro je. Srećno. To je na vistina roden pod sretna zvezda. Mladat odraka i ljubav te i smrt. Ej, malečak, celili se? Da. Što ti je? Ništa. I napolni gaći te, a? Ne. Kada je malo to kuperće? Kada se pompite? Ne ova za nego. Ti mu rečem da si odi. Kako da si odi? A kletvata? Ne treba site da zaginem. Dobro je, malečak. Dobro je. A svega, begaj. Kada da begam? Što podaleko odavde? Kaj sakaš? Doma. Pa će go prvi odvoz. Nije 20 ti prečeke me Turci. Kako? Međev, reši me da učestvuješ samo ovo miniranje do na centralata. Ako god ostanem živ! Međev, ako god ostanem živ! Ido, ako si odem, ja ću ostanem živ! Ajde, malečo, trgnuvaj do deki mu ušte vreme. Begaj koga ti veđam! Ido, ako si odem, ja ću ostanem živ! Trgnuvaj! Imaš pravo. Podobro je vas. Приготви се, брат, да ги пречекаме турците. Дойде времето за последната песна. Кой е таму? Он баш ефенди! Я знам коя урда централата. Кой си ти? Што правиш таму? Името ми е Димитар Мечев. Со мене е уште еден човек. Той се вика Илија Трчков. Ние знаеме се. Ќе ви ја кажеме вистината, ако сакате да ја чуете. Порувај! Кој? Ние! Makedonski patrioti! Most, lideri! Favorite. Mademoiselle. Monsieur. Monsieur. Madame. Sitte se voznemireni poradi svetlina. Smiri ga. Signore e signori. Si continua il nostro programma speciale nonostante l'interruzione di luce. Questa interruzione di luce può favorire soltanto agli innamorati. Ho l'onore di presentarvi la famosa cantante di Parigi, la signorina Margaret Charpentier. Pourquoi me demandez-vous cela? Vous ne semblez pas de bonne humeur. Mais si, un brûlant des idées. Vous connaissez ceci? Oui, je l'ai déjà entendu à Paris. Ça vous plaît? C'est comme une berceuse pour grande personne. Alice, voulez-vous m'excuser? Je vais être obligé de m'absenter pendant un instant.